Ты кажешь? Я, наверное, да, люди дали футбол. Ну что, пратишь ты, бочане? Причем бочане на противно футбол. Та не мишли на чоловече Божи. Стакао не на мишлину. А не, ти куме добро, добро. Куме! Наша лига, ти на мишлину. Замисли да пратиш футбол и замисли да пратиш тенис. Ајди футбол, чене, чене, онај што прати тенису, то то је... То је душевни болесник. Знаш како, могу да те сваќе. Лево, десно, лево, десно, лево, десно. Али само дахчу. Попе, лево, десно. И онда умаш и овај, и овај други зре. Челенч! Челенч! Башо пичку материну ти, челенч. А који ти спорт? Digni ruke, izađi, predajte se. Bači, bači. Bači odmah. Bači. Ne piš. Sad, ajmo. Tamo, tamo, tamo. Pravo dolje, pravo, to je to, ranjen, ranjen. Kakara, nemaš ovdje si kurbu ustaš, šta radiš? Čo ti, jedan gum! Od čega se ustaš? Ovo ti je novi tandem, viš? Digne ti se auto malo. Pa, predaj, ima ova dva lica. GG! Skaču, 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 gas! Opa! Doktore! Prce! On put, on jedan. Jedan je izašao, vraća se. Nije. Pit, udari ga dok je na noge! No, pet, zajebavamo se, nemoj to. Nek ne ovih sad udare. Šedi! Šedi, brzoj! Smatiš! Bataj ga za noge, daj ga! On put, pozi! Lazi! Aj, ne mogu da šedim! Mogu, ne mogu! Srce mi lupa! Šedi kod nas! Šedi kod nas, pucaj open fire, open fire! Šedi kod nas! 12 sati jebo, ču srce mi lupa! Ču srce mi lupa! Ja ću brnu do teza! Sad imaš šansu! On put, open fire, open fire! Sjedi kod mene, ajde! Sjedi kod njih! Sjedi kod njih! 2 very boring minutes later. Evo ga u Liđanskoj. Panka u Liđanskoj. Ovo je cheatero. O, ide ti, direkt ide u PD sam. Mislim. 100%, a mislim. No, pet lice ulaze u pini grau. Pred mene, evo je ovo lice kod mene u auto, što je bješ. Kako četaju? Aj, kuhun. Aj, ja ne vjerujem. Da ti dam nešto za glavu. Puni pretenac. Ne mogu puni pretenac. Uzmi ovaj Nike, Samsung, šta je ovo? Da dobijaš stres od ovoga. Gađi, ođi su bravi. Evo ti kao. Pa neće, brate, ne vidi. Tako ga slamaš. Tamo u kut gađi. Da si ide. Aj, kuko, pa vidjeli kao ga skoca patim, jesi vidio kao ga povodi papučom? Predajte se, monci, imamo banku. Boli, da ti svekim ovog dekicu, nemam ga namišao. Nemoj. Sad našto ljevoj strane možete da vidite more, ono što Srbi nemaju. Aj, kako meni! Dobibio. Aj, čisto! Ha ha ha!
Kakav idiot ja ne vire. Ti si čutio ovo ili? Čujem ove provokacije. Ništa, recimo, recimo otkazat ćemo, zato to je to. I času, da svi. Moram. Opa, ne sad, ko mi ovo? Što mi dade ovo kra... Bra! Pa vidi me balan, talasa mi, oči mi se talasaju! Kaka si ne sredo? No, opet, nastavite vi, mene nije dobro. To radiš to, retard. Maj, kuko, pa opet ono, Uzi. Opet ono, a ne mogu da vozim! Nikola, žestoko. Kako si ne sredo? O, vozi pobego, še ti ovi nesredici, kidare ti pobego. Gle, o, ne mogu ono, mi se krasti opet ne dešava! Ne ma ne sam vas to drži da bove, ne levo, ne auto! Kaka si ne sredo? Kako me se lamaš? Neš mi ti u banku, vozi ti ja prosimam, molam. Nemoj ovo da mi radite, zapalit ću vas. Kako se ovo talasi, kume? Ajmo, Rukjović, Rukjović! Ja sam vas zvao. Gdje ga je? Stavit ću ti, evo ti po mojim prostorijama doći. S tim da ti jedan ima dvije lične karte od sebe, razoružani su. Au. Prostorija, ja ću ti puške staviti. Evo ti ih oba dvojica tu unutra. Šta sam ja rekao za to, gospodo? Šta sam ja bio rekao za lovačke puške? Ulazimo u prostoriju! Bijem da sam... Joj, da li slica su one sposobljena? Nemojte, gospodine, ne naružam sam. Aj, kako! Boli već ništa. Aj, kako! Šta je ovo, majko moja? Aj, suze mi krenuše, kako je budalo? Aj, kako mene! Ja ne vjerujem, ja ne vjerujem, kakva buda. Došao i taj da. Ajde! Ne, evo neću ja. Klove jade. Pa će nam ovo eksplodira sad, mene vam. Nemo eksplodira, molim te. Nemoj eksplodirat, molim. Mi slikao vam, boli njega kurac. Da bog da umro, nesretniče, nesretni. Nemoj eksplodirat, molim te, nemoj eksplodirat, molim te, nemoj eksplodirat, molim te, nemoj eksplodirat, molim te, nemoj eksplodirat, molim te. Ne, ako eksplodira, nesretnik se, evo sad će se eksplodira, kad završim ovo. Evo. Pa ti mu rekao da tražiš leperkit. Jel ima vežba za pit manevar? Kako? Ima. Vežba, vežba za pit manevar. Znaš kako tu ide, kad ti voliš ja ću se posjerem usta. A šta će ti, šta će ti? Ne, ne, šta će ti, šta će ti, dobro je roku, šta ti je evo? Šta ti treba pit manevar? Pa vežbam ovaj, kad me juri neko da, ovo, bam. Ajde, znaš šta ćeš ti, znaš koji šta ti je najbolje? Da držiš pun gas samo pravo da vidim nešto. Sad ovdje. E. Sad ću ja. To ti kaže. Ovo ću da ovo radim. Mame, ovo bi ovo radim. Ovo ti lete u pop. Kabum! Najmo, ja ih da vozim u bolicu nikako. Ja ga ne vozim. Ja ne vozim. Ja nisam ništa vidjela. Ja ne znam o čemu se radi. Kotač. Da. Uzme da štuca, ti ga točiš, što ono eksplodira. Džilf! Minua. Da. Uzme da štuca, ti ga točiš, što ono eksplodira. Bit s ovim retardom. Kako ga volanam? Vidi ga kako ga volanaš.
majmun jedan. Do sva sreća pa je voda tu.